Kako se zoveš? Dragan. Dragane, ne znam da si gledao klip, ali majka mi je dala nadimak sin Dragan. A jesu gledao. Nisi gledao, nema veze, lažeš me. Dobro, lažeš me, brate. Sad hoćeš pare, a lažeš. Nemoj Draganu da pomogneš da uzme, ne gleda moje klipove. Jednom neki ispim, pa idem ja kući. Dislajkuj mu klip tamo. E tako ti treba, Dragane, e tako ti treba kad mi ne gledaš klipove. Ekipo, dobar dan i dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanal. Ola, duo, vetar, mora se ušuškan kod braća ovde. Kako ste, braći, jeste spremni da danas pimpujete za keš? Dobro, ti nisi, a ti, da li si spreman? Okej, da pitam ovog brata koji ima izlomljen nos kao ja. Gledaj ga, brat radio makažice kao ja. Kako si, Boraz, i ja sam polomio nos, jel ti lakše? Nisu nešto komunikativni, vratno će biti za novu godinu, ali neko ko je komunikativniji jeste momak koji će danas biti u videu sa mnom i koji će baš vama, mislim vama koji ćete pimpovati u ovom videu, doneti keš, a to je čuvar mog keša danas. Momak kog ste mogli da vidite u onim klipovima kad smo gađali prečke i kad smo zajedno radili freestyle, tako da obavezno pogledajte te klipove, imaćete linkove dole u deskripciji. Dade, kako si danas? Odlično, ti? Odlično, ja. Danas ćeš ti doneti sreću i novac ljudima koji će pimpovati sa tobom, jer će oni sa tobom morati da se dobacaju glavom i jedno pimpovanje će se važiti 5 dinara. Svako pimponje po 5 dinara rade, koliko ćeš para doneti, vidjet ćemo, nasli da ćeš mnogo. I zaklamiraj svoj Instagram, brzo! Rade.freestyle95. Bacite mu follow, pogledajte njegove klipove koje postavlja, a mi sad idemo da vidimo ko će koliko uspjeti da ispimpoje. Pa momak koji će danas pimpovati prvi je... Miloš. Miloše, pa i sad dobaciš se sa Radetom na izmeničnom glavom, jedno pimponje 5 dinara. Šta misliš koliko? Pa jedno 20. Rade, rade, ono što smo se dogovorili, e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, rekao je 20, a već su na 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 250 dinara za tebe. Kako se osjećaš sad kad si najbogatiji čovjek u ovom klipu? Okej. Mislim, prvi si, ali ono... 250 dinara za tebe. Izvoli, brate. Okej, možda vam je lakše pimpujete same. Ili hoćete neizmenično sa Radetom, to vam je možda i bolja opcija. Vas dve neizmenično? Au, kako se zovete? Ivana. Milica. Rade, šta da radimo, izbacile su te. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nisam ovo očekivao, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, a uvala je brojenje, ovo moja jača strana, 44, 45, 46, 46. Šta je ovo u Novom Sadu, uzeše mi mnogo para, ja idem odavde, znači sad ću vas da isplatim i to je to, gotovo. Izvolite. A znate da pimpujete ovako nogama solo? Stvarno? E, hoću i to da vidim, ajde, sad imate šansu, jedna i druga, da pimpujete solo, ali ste ograničene vremenski, pošto ste već uzeli parice, imate, na primjer, jedan minut da ispimpujete što više možete. Jedan minut? Da. Ja imam šopericu, čekaj da uzmem telefon sad. Znači, imaš minut da ispimpuješ što više možeš i da zaradiš dodatan keš. 3, 4, sad. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 70. 101, 102. 102, minut za nju kreće sad. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 69, 70, 71, 72,
84 i to za 47 sekundi je bilo. Evo za tebe, 102 je bilo, je li tako? Izvoli, 204 i to zaokružimo onda na 200. 180 za tebe. Ćao Rade, kako se zoveš? Vlada. Imaš priliku da zaradiš keš sa Radetom na izmeničnom glavom 5 dinara ili ćeš solo 2 dinara po ping pong? Solo ćeš. Solo? Dobro, solo. Ajde da vidimo koliko ćeš puta moći. Ajde, 1, 2, 3, 4, 50, jaaa, 50 komada za tebe, 100 dinara, ti su se sad pripremili, to je to, ja se zaledio. Kako se zoveš? Miloš. Miloše, da vidimo tebe i Radeta na izmeničnom glavom, koliko ćete puta uspeti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ooooo, malo čukanje glavom, ali šta da radimo, 7 puta 5, 35, 35 dinara za tebe, izvoli, još 5. Može ti ti Rade, glavno, kako se zoveš? Nedeljko. Nedeljko, ajde Nedeljko, da vidimo, prvo ćete ti Rade pa ti ja, da vidimo ko je bolji, da li Rade igra bolje glavom ili ja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Nedeljko ubija Rade to ovim loptama, 14 je bilo to. Vidim koliko bi bilo sa mnom, ajmo Nedeljko, nemoj mene da ubijaš, brate, sa tom loptom. A u Nedeljko, sad si mene učinio lošim igračem, da? Ajde ti, ne, ti je baci na nebo. Ja mu bacim ovde, on uleća. A Nedeljko, opet si mene napravio lošim igračem, nema veze. Nije loše, nije loše. Na izmeničnom glavom, iskreno, najlakše je da se uzmu pare. Vas dve, nećete sa njima? Ne. Au, Rade, devojke te ne voli. Kako se ti zoveš? Isidora. I ti opet? Al pazi sad, ti si uzela pare, znači ona sad samo zarađuje. Sto 25 dinara za tebe. Ova devojka mi najviše para koštala, znači ona i njena drugarica su mi sve uzele. Kako se zoveš? Luka. Luka, Luka i Rade zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Brate, za tebe ništa, jer si slabio devojaka, sve su mi uzele, ništa brate za tebe. Evo neko mi poziv 40 dinara za ovog čovjeka. Šalim se, brate, čekaj, dođi po svoj deo. Evo ga. Izvoli. Hvala. Kako se zoveš? Nikola. Nikola. Ajmo, Rade i Nikola zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Izvoli. 90 za tebe. Rade, svi uzeše pare, ti ništa, ali napravit ćemo iznenađenje i za tebe na kraju videa. Kako se zoveš? Anja. Anja, Anja se smrva. Prva devojka koja hoće s Radetom. Rade, gledajte osmeh na njegovom licu. Ozarilo ga sunce. Može, da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Znači 60 dinara za Anju. Rade, pa jel moguće da devojci nisi pomogao da uzme više par? Nije do njega. Jel moguće da je devojka rekla nije do njega? Mislio sam da one samo kažu to kad se raskida, ali izgleda da ne. 60 dinara za tebe. Aaaa, to je ljubav. Povraćat ću se. Izvini Marija, Marija me sad snima pa me pogledala čudno. Kako se zoveš? Dragan. Dragane, ne znam da si gledao klip, ali majka mi je dala nadimak sin Dragane. A jesu gledao. Nisi gledao, nema veze, lažeš me. Dobro, lažeš me, brate. Sad hoćeš pare, a lažeš. Nemoj Draganu da pomogneš da uzme, ne gleda moje klipove. Jednom neki ispim pa idem ja kući. Dislajkuj mu klip tamo. E tako ti treba, Dragane, e tako ti treba kad mi ne gledaš klipove. Aj lepo, ajmo lepo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
110 dinara za Dragana. Trebalo je Dragane te ostavim sa ona dva pimpovanja, ali nema veze. Druga šansa je tu. Ovaj brat se već raskomotio kao što možete vidjeti. A zove se... Co? Ajmo, da vas vidim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Opa, 21, 22, 23. 115 dinara za tebe. Opa, odleteše pare. Drži, rade te pare. Evo, sprema se mama. Kako se zoveš? Stefan. Stefane, ti i Rade zajedno se prebacujete glavom. Pazi, mnogo para možeš da mi uzmeš, samo ako znaš da se prebaciš glavom. Rade, rekao sam ti, nemoj da je bilo više od 5 puta, znači ovo ide iz svog džepa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ja sam ti rekao Rade, znači nemoj da je bilo više od 5, ti me nisi poslušao, sad mu ti daj pare, ja idem kući, znači ne vraćam se. Neka. Moj klip Rade, ja ću da mu dam 150 dinara za tebe. Tako da, evo, imaš za čaj, sad hladno je vreme. Znači najgore kad treba da pimpujete, onda morate da skinete jaknu. Kako se zoveš? David. Ajde, da ti ne ispalim, Davide, kreći ruku. Nikola, ajde, da vidimo. Jedno pimponje, 5 dinara. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Četrdeset, 5, 106, 107, 108, 109, 110. Hajde, 30, 31, 32, 33, 33, 133. Čestitam ti, ne znam da se žao, ali svako ko pređe 100 ne dobija pare. To su pravila. Moraš da dođeš po svojih 665 dinara si zaradio. 660, proveri i ja moram još 5 da ti dam, to su pravila, mora biti tačna cifra. I mora još 5 dinara ovako sitno. Hvala tebi za odlično pimpovanje. Pošto ovaj dečko zaradio mnogo keša, sad je red da i Rade zaradi neki keš. Challenge za tebe, koliko uradiš ATV-a, toliko zaradiš. Reci broj, koliko hoćeš na primjer dinara da bude? Jedan ATV 5 dinara. Jedan ATV 5 dinara, ne Rade, evo, jedan ATV 20 dinara. Može. Jedan ATV 20 dinara, da vidimo koliko ćeš puta uraditi. Ajmo Rade, da vidimo koliko će to ATV-a biti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 i... Uradio je homi tu zari na kraju, to mora da se dodatno uračuna. 20 puta 20 i ja, homi tu zari ćemo računati. To je dodatnih 100, brate, zato što si iznenadio i mene i vjerojatno sve ove koji su gledali ovdje. Tako da, si zaradio 500 dinara. To je tu 100, 200, 300, 400, 500, jeste. Hvala ti što si bio u ovom videu, hvala što si mi pomogao. Ekipo, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Sa mnom je danas bio Rade, jedan veliki aplauz za Radeta. Da, nisam očekivao ovo, hvala što me niste ispalili. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, ako još uvijek niste deo ekipe, razvalite to subscribe dugme kako ne biste propustili ostale klipove, a do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!